Poštovani gledoci, danas je četvrtak 13. jula. Vi pratite vesti Petrovačke televizije, televizije Braničevo. Na početku pogledamo vesti dana. Položeni venci u Dubačkoj u znak sećanja na stradale u periodu od 1914. do 1920. godine. Završena 17. manifestacija Dani suncokreta u Batuši. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje da se isključivo koriste uređena kupališta. U znak sećanja na ratnike i borce iz Mlavskog sreza u periodu 1914. do 1920. godine položeni su venci na dva spomen obeležja u mesnoj zajednici Dubočka. Prijatelji, veoma sam počastvovan što sam danas sa vama i što ste se okupili u ovolikom broju po ovom predivnom danu. Dugo godina smo ove godine čekali leto i zato nemojmo danas da kažemo da nam je vruće. Nije vruće. To je Božija volja. I treba da bude kad se žito žanje da bude sunce, da bude toplo, da se vidimo, da bude svetlost, što piše u knjizi Postanja. Meni je posebno drago što sam sa Gerom i čitavim nizom ljudi iz našeg kraja davno, 90. godina što smo krenuli u akciju, da bar popišemo ratnike koji su iz naše kraja, koji su dali živote za našu slobodu i zato što nam danas sija sunce. U vreme kad smo kretali spisak izginulih iz Braničeva bio je nekih 3-4 hiljade. Da bi, zahvaljujući tim ljudima i zahvaljujući manastiru Lukumija, koji je bio glavni motor, taj spisak danas iznosio preko 22.000 ljudi, Braničevo je dalo od 12. do 18. godine. Za kraj, ja moram da podelim sa vama jedno pitanje, jedno istraživanje koje sam krenuo da sprovodim posle toga, a to je da je teret rata izneli su ratnici i kapa dole i glava dole i svaka im čast. Ali još veći teret od tog ratnog tereta i od pohoda preko prokletija zavejanih snegom, preko mora koje većina nikad u životu nije ni videla, bile su žene iz Srbije. Jer na njima je ostala zemlja pusta i puno gladnih usta. I pune 4 godine, znači najmanje 4 godine, bezposobne muške glave u kući. Ta i takva naša žena, heroina, je sačuvala kuću, sačuvala čeljad koliko je Bog dao, sačuvala slavu i slavsku sveću, sačuvala grobove predaka i palila im za svaki praznik, a ostala je zaboravljena posle rata. Čak nije imala ni pravo glasa. Njih ne poznaju ni muzeji, ni arhivi, ni istorije, niko. A naša je dužnost kao njihovih potomaka da ih se sećamo kao što se i ratnika sećamo. Jer ne bi imali šta da oslobađaju da te žene nisu na svojim plećima, svojom dušom, sa verom u Boga, sačuvale Srbiju i dočekale slobodu. Opština Malo Crniće je opština koja uspešno organizuje manifestacije sa višedecenijskom tradicijom. Održana je 17. manifestacija Dani suncokreta u Batuši. A evo kako to izgleda iz našeg ugla.
Iako je kiša večeras bila uporna, nije uspjela da nas otera iz Batuše sa 17. manifestacije Dani suncokreta. Nakon kulturno-umetničkog programa, inače celodnevnog bogatog programa, veče uz Nadu Topčagić, kakvi su predsjedniče utisci i šta su sve posetioci danas u toku dana mogli da vide ovde? Definitivno da smo mi bolji i uporni od kiše bili ovoga puta. Dešavanje jeste celodnevno i zaista moram da pohvalim pre svega organizatore i sve učesnike. Ne znam da li da počnem da nabrajam jer možda nekoga i zaboravim pa će mi to zameriti, ali svakako treba pomenuti mesnu zajednicu Batuša, kulturno-umetničko društvo iz Batuše, lovačku sekciju u Batuši, udruženje žena iz Batuše, sve ljude dobre volje koje su pomogli ovu manifestaciju, takođe fudbalski klub, takođe koji je veoma aktivno učestvovao u pripremi ove manifestacije i naravno opštinu Malo Crniće koja je zaista pomogla kao generalni pokrovitelj ovom manifestaciju. Krenulo je sve danas sa udruženjima žena kojih je bilo zaista dosta, onda takmičenje u kuvanju lovačkog gulaša i naravno bogat kulturno-umetnički program gde je organizator se potrudio da sva kulturno-umetnička društva sa teritorije naše opštine učestvuju i naravno kao kruna svega toga naš opštinski folklorni ansambl. I kao što ste i sami rekli, sve se to završilo eto sa kišom koja nije uspjela da rastera ljude i Nada Topčagić je pokazala da je jedna zaista velika zvezda koja traje sve ove godine i zasluženo traje. Mislim da je ovde zadovoljstvo ljudi vidljivo bilo, vi ste okom kamere to zabeležili i to je najbolji pokazatelj da je manifestacija uspela, da smo mi u tome svemu uspeli i naravno čim se završi, od sutra počinje priprema za 18. po redu. Bliži se polako dve decenije postojanja i kao što ste mogli čuti od predstavnika ovde mesta Batuše, da oni imaju u planu jednu novu manifestaciju koja će biti posvećena Mikiju Jovičiću koji je nažalost prerano nas napustio, koji je živeo i radio, pisao sve one hitove koje smo pomenuli večeras ovde u Batuši. Vidjet ćemo načina kako je to planirano, a opština Mala Crniće svakako stoji iza svake manifestacije, tu smo da pomognemo. A kada se osvrnete na godine unazad na manifestaciju Dani suncokreta i kada vidite sve ovo večeras, da li postoji razlika? Šta je bolje urađeno? Da li postoji možda neki nedostatak? Pa znate kako, mi se trudimo da svake godine manifestaciju unapredimo. U kom smislu? U smislu da je masovimo, da im dajemo nove sadržaje, da ona bude posećenija, bogatija i zaista se to pokazalo kao dobar trud, zato što može da se vidi da, pored svih ostalih velikih manifestacija, selo Suncokreta, Batuša na Petrovdan je svakako jedna od većih i po broju učesnika i po broju posetilaca. Što znači da smo izašli iz okvira naše opštine, udruženje žena su iz opštine Veliko Gradište, sa teritorije grada Smedereva, i još sigurno neka udruženja koja nisam ni zapamtio, ali to je dokaz da naše udruženje koje je ovde novo osnovano u Batuši i koje je takođe potpomognuto sredstvima iz budžeta opštine Malo Crniće kako bi oni posećivali druge manifestacije, dovelo te i ta saradnja se pokazuje kao delotvorna jer svaka opština i sva veća mesta imaju jednu od svojih manifestacija. Naravno da ih mi sve podržavamo i leto jeste vreme kada su različita kulturna dešavanja na teritoriji naše opštine i ovo je pokazalo sada i ova dva ili tri kola koja su istovremeno igrala, pokazatelj je da su ljudi željni provoda, da su željni da se nešto dešava, a verujte, posle dve godine ili više malo toga korone, zaista smo srećni da smo mogli da priredimo jednu zabavu za sve ljude. I naravno, ne mogu da ne kažem da smo u mnogome zahvalni i roditeljima naše dece koja su učestvovala u programu. Deca su na 40 stepeni, 2 sata bili ovde u nošnji, odigrali su ono i ostali da se druže. I u onom momentu kada je bio prvi nalet kiše, kada se sve ispraznilo, mislili smo da je gotovo. Nada je bila uporna, ljudi su se vratili posle pljuska i onda je nastalo tek pravo narodno veselje. Ja sam zaista ponosan i puno mi je srce što mogu, eto, kao prvi čovek ove opštine da budem samo deo njih.
hvala im na podršci, hvala im na svemu što rade za svoju opštinu, za svoje mesto i za sve nas. Jer moram da kažem, za samo par godina unazad, kada smo krenuli ovde da radimo, ovoga ovde apsolutno ničega nije postojalo. Počeli smo od fudbalskog terena, od tribina, od ove bine ovde, od uređenja doma kulture, prostorija, infrastrukture sportske za fudbalski klub. Mnogo se radio, ali ovo je kruna svega. Kada u svome radu uživate, kada se vide da ste uložili novac u pravu stvar, da ljudi to koriste, ja bih volio da imamo više dešavanja na ovoj pozornici, a kao što sam malo pre rekao, sve nagoveštava da će ih biti, onda ne mogu da ne kažem da ću rado uvek da dođem kada me pozovu, eto, ostajem do kraja ovde, to su naši ljudi, naši građani, vidno su zadovoljni i puno mi je srce zaista. Naša televizija godinama unazad prati manifestaciju Dani suncokreta u Batuši i stičemo utisak da je kulturno-umetnički program iz godine u godinu bogati, da je sve više ovih mlađih folklornih grupa upravo na ovoj sceni. Pa znate, kada smo osnovali opštinski folklorni ansambl, to je bila dugogodišnja želja ljudi ove opštine. Međutim, nažalost, očigledno da ranije rukovodstva nisu pridavale veliki značaj tome, mi smo se odlučili na taj korak. Bili smo napadani, osuđivani, ali za samo godinu dana mi smo brojali preko 120 članova. A onda su se počela buditi ostala kulturno-umetnička društva koja do tada nisu bila aktivna, što je pokazatelj da je sasvim suprotan efekat imao od onoga koji su oni očekivali. Onog momenta kada je počelo sa radom, opštinski folklorni ansambl, počeli su još neki kudovi da postoje i da aktivno učestvuju u kulturno-umetničkom životu naše opštine i da putuju na stranu. Mi smo ih prepoznali, na konkursu smo ih opredelili sredstva, bez razlike, i vidljivo je to da mnoga deca učestvuju u svom mestu, u kulturno-umetničkom društvu i takođe su članovi opštinskog folklornog ansambla. Znači, samo zajedno, samo razumevanjem, međusobnim poštovanjem jednih drugih možemo da idemo napred, jer podele, svađe ničemu ne vode. Naravno, uvek će biti ljudi koji to neće prihvatiti, ali tu sam da saslušam i njih. Ukoliko je konstruktivan predlog, svakako da ćemo uvrstiti sve to u neki naredni period, a nas veoma brzo, eto, posle dva meseca pauze u septembru već očekuje izrada budžeta za narednu godinu. Koliko budemo naišli na konstruktivnu ideju, na dobar predlog, zašto da ne? Svaki građanin opštine Malo Crniće ima pravo da da svoj predlog. Razmotrit ćemo ga, zajedno ćemo doneti odluku i naravno sve što je za njihovo dobro, za naše dobro, ja takođe živim u opštini Malo Crniće i ne planiram nigde odavde da idem, bit ću im takođe tu na usluzi. Sve dok budem imao njihovo poverenje, svakako da ću raditi u interesu njih. A nakon bogatog kulturno-umetničkog programa na sceni se pojavila čuvena Nada Top, koja je atmosferu onako baš dobro zagrela i primetilo se u publici da su pevali čak i oni, ne znam, od 7 pa možda čak i neki mlađi pa do 77. Ali ovdje bilo i nekih javnih pozdrava i poljubaca i obećanja, nekih poklona. Nada je pominjala da će haljinu pokloniti upravo vama, predsjedniku opštine. Da li je to bila neka interna šala ili je to zbilja? Pa Nada je pokazala svoju veličinu još jedan put. Mi smo od Nade očekivali ovakav spektakl. Ona je žena koja godine ne mogu ništa, žena koja godinama ređa hit za hitom i naravno da je to bila šala. Ona je poklanjala publici, videli ste, i nakit i delila sa publikom sebe i veoma često pevala sa njima. Tako da to je ta Nada koja je narodska, koju narod hoće, koju se narod vratio posle kiše da isprati koncert, koja nije gledala na sat koliko će da traje, koliko je trebalo, toliko je trajalo. Tako da, Nada je zaista čovek koji je uvek dobrodošao u opštinu Malo Crniće. Ona je više puta pominjala i Braničevski okrug. Siguran sam da je mnogo lepih uspomena veže za Braničevski okrug i za nastupe. Ali takođe, ako ste ispratili, u jednom momentu je pevala pesmu iz 78. godine. Pevala su je deca, što znači da je Nada vrhunski pevač, da je znaju. A možda sada ne sa sigurnošću da kažem, ali možda i nemamo članove KUD-ova koji su rođeni pre tog godišta. Što je samo pokazatelj koliko je Nada svestrana i kako njene hitove pevaju i oni stariji, možda koji su
živeli u mladosti sa tim pesmama, ali takođe i deca koje prepoznaju. I, znate, mogli ste da primetite, zaista vaša televizija, i hvala vam na tome, prenosi sva dešavanja ili većinu dešavanja iz opštine Malo Crniće. Videli ste da nekako preovladava kolo i narodna pesma. Naravno, pokušali smo i sa nekom drugom vrstom muzike, možda za ove mlađe, i ne kažem da to nije naišlo na razumevanje, ali ne tako dobro. Očigledno da je Malo Crniće i Braničevski okrug generalno više opredeljen za narodnu muziku. Ono što ja volim da kažem, spustila se zavesa 17. manifestacije Dan i suncokreta u Batuši. Da li već počinju pripreme za sledeću godinu? Kao što sam i rekao, pripreme počinju odmah posle. Doduše, godina je takva da kasni malo poljoprivreda, pa nam nisu se rascvetali onako njive kao što znaju one da budu u ovo vreme zbog kasne setve, ali selo Suncokreta od 2006. godine, kada je i dobilo tu titulu, i dalje se je Suncokret, ovde je selo vrednih poljoprivrednika, nije sasvim slučajno sigurno izabran baš Petrovdan. Petrovdan je praznik gde se baš izričito kaže da nema radova na njivi. Ranije legende kažu da se čak ni volovi nisu prezali u kola na ovaj dan, tako da crveno slovo, kada se ne rade na njivama, onda je služi za zabavu. Inače, veliki broj, i ja sam i u govoru i sad ću iskoristiti priliku, slavi, tako da im, eto, čestitam i slavu. I naravno, još dugo godina ćemo se ovde okupljati, priređivat ćemo ovakvu vrste zabave, sve dok imamo ovakvu podršku ljudi, znamo da smo na pravom putu. Ako se bude desilo da izostane podrška, onda ćemo morati da vidimo gde smo pogrešili. Ali do toga neće doći, zato što smo u stalnom kontaktu sa ljudima, slušamo sugestije, slušamo i gde smo napravili možda propuste, ako ih jesmo napravili. Eto, sad sam zaboravio malo pre i rekao sam da ću nešto pogrešiti, zaboravio sam biblioteku Srboljub Mitić, koja takođe je uzela učešće, gde je Oda Suncokretu, prva nagrada, otišla u Beograd, gde smo i čuli jednu od pesama, a tema su upravo suncokreti. Opština Malo Crniće je poljoprivredna opština, mnogo njih se je suncokret, i eto, ta biljka je zaista zaslužila da ima svoj dan, određeno da to bude Batuša, mi smo podržali i uvek ćemo. Ministarstvo unutrašnjih poslova, imajući u vidu najavljene visoke temperature, apeluje na sve građane, posebno na roditelje sa malom decom, da koristi isključivo uređena kupališta sa spasilačkom službom. Imajući u vidu najavljene visoke temperature, apelujemo na sve građane, naročito na roditelje sa malom decom, da koristi isključivo uređena kupališta, a to su kupališta sa uređenom spasilačkom službom. Takođe, vodu ne skakati, naročito na mestima na kojima se ne vidi dno. Poseban apel na korisnike plovnih objekata da koriste svu zaštitnu opremu prilikom boravka na istim. U vodu ne ulaziti nepripremljen i pod uticajem alkohola, jer to može dovesti do tragičnog ishoda. Prilikom boravka na vodama ne precenjivati svoje mogućnosti, ne preplivavati reke i jezera, a lica koja nisu sigurna u sebe ili su neplivači, o tome obavestiti spasioca na plaži da obrati veću pažnju na njih. Pogledajmo kako nas vreme očekuje narednog dana. Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo. U petak 14. jula u Srbiji se očekuje promenljivo vreme uz kratkotrajni pad temperature i smenu sunčanih i oblačnih intervala. Još ponegde s kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, samo će se na jugu zadržati pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, ujutro i prepodne severozapadni, posle podne promenljiv. Najniža temperatura 17, a najviša do 37 stepeni. Po prognozi meteorologa, Petrovac će to zahlađenje da zaobiđe, tako da unosite više tečnosti u organizam, pa makar to bilo i pivo. Zdravo je zbog velike količine vitamina B. Toliko vremenu, hvala vam na pažnji. Sledi još jednom kratak pregled današnjih vesti. Položeni venci u Dubačkoj u znak sećanja na stradale u periodu od 1914. do 1920. godine. Završena 17. manifestacija Dani suncokreta u Batuši. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje da se isključivo koriste uređena kupališta.
Poštovani gledoci, pratili ste vesti Petrovačke televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.